Ukoliko danas ne poštujete odluku nošenja zaštitnih maski, možete biti sankcionisani da platite kaznu od 5.000 dinara. Za nepoštovanje mera u radnjama, firmama, ugostiteljskim i drugim objektima, poslodavci mogu biti kažnjeni od 100.000 dinara uz privremeno zatvaranje objekta, istakao je načelnik komunalne milicije Milan Đorđević. U zavisnosti da li je preduzetnik ili pravno lice, propisane novčane kazne su za preduzetnike do 100.000 dinara, za pravna lica do 1.000.000 dinara i takođe i postoji mera, potencijalna mera zatvaranje objekta do 7 dana. Ovaj deo kontrolišu inspekcijski organi. Svaki dan u popodnevnim časovima se vrši zajedničke kontrole od strane inspektora grada Niša i komunalne milicije. Prethodnih 7 dana komunalna milicija zajedno sa nadležnim inspekcijskim službama vršila je kontrolu i obilazak i upućivala apel da se svi pridržavaju mera. Svi ugostitelji moraju da poštuju sve mere koje je propisao gradski štab za vanredne situacije. Takođe, ono što je bitno jeste da je propisano i radno vreme ugostiteljskih objekata, dakle da u zatvorenom delu objekta je radno vreme do 21, bašte mogu do 23 sata. Rađena je preventivna kontrola, kažem, saopštavanje svih ovih mera, upozoravanje naših sugrađana i od juče se krenulo praktično i sa, da kažem, jačom kontrolom u smislu, znači da je 7 dana sasvim dovoljan vremenski period da se svi upoznaju sa ovim merama. Đorđević ističe da većina Nišlija poštuje propisane mere, ali da najveći problem predstavlja okupljanje većeg broja ljudi u večernjim satima, posebno na Nišavskom keju.